I keep it going, I'm rolling and flowing. I'm coasting, I got them all trolling me right. I just keep growing and showing them knowing I'm owning this flow, you can catch me outside. Gonna get them all with a little payback. Never gonna fall, I'ma stay on the attack. Put them up against the wall as I finish every track. Never gonna stall, no, I'm never gonna slack. Coming like working and learning and searching for something to push my shit over the edge. I'ma keep burning and turning the profit. You know I can't stop it until I am dead. Gonna be unstoppable and profitable, cause I got a constant flow of knowledge, yo. If you got a problem, bro, take a mark and throw. Coming to the top, I go, yeah, promise, though. Pulled up to the club and the city show me love. She gon' fit me like a glove. Sippin' whiskey, feeling buzzed. R.I.P. Rest in peace. R.I.P. Rest in peace. R.I.P. Rest in peace. R.I.P. Rest in peace. Yeah. You can't stop this, I promise. Got electronic with a little rock shit. Rap on top of it, you can't even process it. I'ma keep dropping it till it starts stopping it. Oh, I got the beats and I got the rhymes to make your girl cheat. I swear she a dime. Get up on your feet if you wanna climb and take it from me. I got nothing to hide. I get it, cause I want it. Always on it. And I'm plotting, now I got it, got my shot in. You know I'ma be the one climbing to the top of it. I'm dropping this, take a shot again, drop it low. And then she gon' take it off and sin, yeah. Imamo kolav. Naravno. Jel ćemo još jedan remix taman za sljedeću? Za sad su bio samo koreografija. Drago mi. Vidimo se, ćao. Hvala ti. Ćao. Jel ovo normalno? Kako sad ustane? Daj ruku, daj ruku. Ajde. Ajde. Ajde sad se trkamo. Ajde, ajde. Jedan, dva. Nije lijepo što nisi verovala me, što si mi se smjela što nemam gaće. Look at me now. Wow. Ba. Wow. Ba, me zustavio sam, da. Šta je sada, da čujem kako hejtuješ? Gdje si ti gaći, imaš male gaće, baci si gaće. Šta je sada bilo? Dobro, dosta je. Oh my gosh. Sam uspao? Da. Još malo, imam da ušće ljudi. Jel dvoca tu? Ne! Ne! Prestigli su me! Žaba se pritisao od crveno. Prestigo sam ih, prestigo sam ih. Gasi ću, gasi. Verglaj, kada ti je ovo posljednji put da ideš sa tinetom. Yes, yes, pobedio sam. Bukvalno uhvatilo ti jedno crveno. Ja. Sad ću sedem i pravit ću se kada sam tu već pola sata. Prekrsim noge. Nestajem na ovoj stanici. Ne, jesi ja sad upravo zeznuo. I ko je to stigao prvi? Ljudi! Dario! Dario, ti se nam pogreš u stanicu! I skontao šta sam uradio? Tvoja faca! Kad smo prošli! I skontao šta sam uradio? Ja smetao smijeno, sljed pusta, ljudi su me gledali kad sam imao tvoju facu! Promršio se stanicu! Brate, ovo je jako čudno! Wow, kako je dobro! To ću staviti na Instagram, lajkite mi svi sliku. Recite, nije Photoshop. Da, mogu snimili smo klip da je Photoshop. Ne, ne. Wow, bro, kako dobro izgledam. Eto ti! Oh! Oh! Mogu druga osoba. Neću. Svi ga gledaju jako čudno. Pa ko će neko mora, bro? Jednom pregledaš kontejnere, uvijek pregledaš kontejnere. Ne možeš više o 120. Probaj sa A. Probaj sa A. 131. 131.1. Beat that. Čekaj. Ja, 129.9. 130. 130.
Ajme! A nisam najjače! Pobjegla si me. Nisam najjače. Nisi najjače. Oh my god. What? Ja se bojim. Ja istina. Samo čekaj. With our powers combined. A šta ćemo? Jokne, ne možda jače. 10 kad imamo prodavnici neće kupi nešto. Uđi. Uvodi šta se kupio kuc. Oh my god. Oh my god. Šta piše tu? Volim te, ali što si tu radila? Volim te, tvoj dron, dođi se mađeš sa mnom dronom. Ajde dođi. Ne sviđa mi se ovaj prank. Ti oslanja, ja neću. Oh my god. Gordana, brat. To je prank, treba sklanjaš. Brzo. Što brže, da. Tako da. Oh my god! Nisam prosao nijedno. Ozbiljno. Da. Stani. Ej! Aaaa! To nisam snimila. Čekaj, stani. Ne, ne, ne! Aaaa! Aaaa! Gordon, piškile si mi se po stanu. Što ne ideš? Ne, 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 što? Aaaa, zubor se ne voda klizo. Gdje su mi mokri noge. Nije ništa spontala. Gledam to ovom ljudi. Gdje si ti vzalvrat? Ti ja upišu. Ugotila si puno čašu vode na noge. Ovo se izgleda kao neki ono propali dečak. Ajde. Gle sa strane, pogleda. What? Ovo si odoraslo, izgleda kao neki Iron Man. Pozdrav strane. Piše triki. Triki piše? Da. Šta mi na čelu piše? Piše 120, ja sam debeo 120. Znao sam znači. Ono automa... Au, brate. Automat si izlaš nakon 20 puta opasnije, brate. Pa da. Au, tebi stoji, brate, bolje nego meni. Bila sam odlična i u osnovnoj i u srednjoj školi. Bože, meni je životni cilj bio da ja budem odlična. Ti sam baš onako, što se toga tiče, ja sam bila... Ja da služam, sigurno. Ja sam ja toliko neinteresantna. Ljudi, nijedni razlog zašto sam ja pristao na ovo i zašto mi Goca obećao da će izgledati kao Thor. Sada se postavio on ko je Thor. Moram ovako da izgledam. Polako klik cool. Bradu sam malo pustio, tako da sam spremio. Neću se gledam dok ne izgledam kao Thor. Ili izgledam kao Thor. Šta mi ide preko ramena? Fuje. Aj namestim neko da mi ne idem preko cijelog tela, molim te. Ne, ja ću se osjećaj čuti da skinem joj od glave. Ali mama, ja želim da vidim Thora. Imamo Thora kod kuće. Thor kod kuće.
Nemo da mi se obraćaš, osjeća se ko loš mi panda. Nemo da mi se obraćaš dok ne popijem svoju kafu. What? Ili izvan kao to, ili izvan kao neki... Ko propali viking vrat. Da. Ko pipi duga čarapa sa AliExpressa. Ja mislim da neko može pomisli da je ovo moja kosa. Neko onako ne razume se kosu. Ako si jednak levaš osjeća kao što se ja osjećam. Nije dobro. Polago njoj, brate, u životu. Polovljeno je. Evo, ja je ovaj deo gdje ja kažem nije moj. Sad si mi polomio, kako si druga. Izvini, evo držim ti ja. O ne, ja neću pustati. Krcka, što najodvratnije što postoji. Šta? Progutaš slatku pljuvačku. Šta je? Ako sam gledao gori, progutao sam slučajno. Ove, iskao iz nekog filmu pobjegao. Što si gledaju čudno gori? Ne znam, jesi što si gledaju čudno? Pokušavamo probuditi Dariju. Dobro jutro ljudi, trenutno je 8 časova, napolju je 35 stepeni. Nije. Možeš tačno da kažeš koliko ima sati. A ja ću. Znači ljudi moji, trenutno je 8 sati i 4 minuta. Ujutru je napolje, nisam gledao kroz prozor, ali kažu da je maglovito i da je trenutno minus 3 stepena. Naš današnji plan je... Ko zna šta će se desiti? Jeste svi zadovoljni? 1 od 10, već je 1 od 10. Da, okej. Okay. Ja vam je 1 od 10. Prelepo. Daj bro, ja vam je. 0.64. Evo je moj broj! Ima jedan mali prostor gdje možda se skoči. I ja hoću zapravo da skočim. Au, valjda neću ništa slomiti. Znači, spreman sam to da padnem, sam da želim ništa slomim. To je sve što želim. Iskreno nervozan sam, ali ajde. Oh my god, oh my god. Ajo, živ sam. Definitivno to više neću raditi, zato što kako sam odskočio, tačno mi je ovaj planj bio namešten između nogu da se nasadim, ali sam ga izbjegao nekako. Bio dobar pad. Čago ga. Čago ga, ja sam brz. O, i dalje sam živ. O ne! Pa ti ću daj! Ba di ću daj! Oooo, koči! Koči! Watch out! Vesću, watch out, vesću! Watch out! Ba di ću daj! Spasi youtubera! Ajmo momci, radna snaga! Ovo je to, imam 3 pomoćnika. Dobre, još jednu, ajde! A, svaki čas momci, spasili ste youtubera. Ajde daj, koču! Ostalo je tvoja rukavica, jec. Učio sam prvo, jedan da idem malo brže. Jer uvežbao sam i sad sam već ušao u neku zonu komfora. Sad ću malo da idem brže, za prvo. Živ sam. Odlično, ništa mi ne pali. Možda ipak da ja ostanem u zoni komfora. A, u veske. Previše brzo idem. Previše brzo idem. Thank you.
Kako se osjećaš? Pa nakon kosiš u gepeku prase od 100 kila. Ne razumijem gdje si kako, ti se osjećaš kao prase ili kao gepek? Moći krenula se staze, ti tvoje prase i gepek. Moći vratite se na stazu, motaj desno, ajde. Ajde. Aj ja, ajde dobro. Oni su već stigli, a ja sam... Jej! Jej, ostavio me Dario u dubokom snijegu! Ne! Snimio sam ovo! Ne! Izašao sam iz dubokog snijega, zakočio sam nagle i pao sam preko. Brate, ja sam kao mali, ja sam goći to pričao milion puta. Ja sam kao mali baš volio autobuse. Da sam ovo dobio kao klinac. Gdje mi bio kraj? Nemoj! Nemoj! Neon! Oh, ljigavac neon! Jel dobar? Jesu. Kako? Prstom ga. Možda nisi očepio. Jako, ja sam kao mali volio ljigavce. Mama me jako grdila kada sam bacao na zid. Je, bio nenač. Wow! 30. Oh, no. Isti kao kad sam bio klinac. Još ako je hladan, brate. Daj ruku veski. Ovo ne, moj! Fuj, brate! Joj, kako je odvratno, fuj, brate. Nemoj! Jo, kocka! Oligar se najbolja stvar ikada. Mama neće brati kameru. Kad dođete na milion? Na milion ekspozujemo mamu. Na milion. Kao ono u fazonu, aj ostaj me na miru. Kad skupite milion subscribera, onda ću snimati klip s mamom. Milion subscribera, face reveal ljudi! Ja? Je li ko ovo očekivo? Znam da mama nije. Šta je bre bilo? Muđećar na aparatima? Ja i mama pokrećemo Minecraft kanal, snijemo svaki dan gameplayere, znači idemo do vrha. Serbijan je otišao sa scene s Minecraftom uskoro. Ali dotle se pretplatite na ovaj kanal. A tvrda ova švagla. Juara ladna. Čeo cijelu noć stalo na minus. Kako nisi napravio neki alat za mešanje? Jesam, dva. Pa nije dosta. Dosta je realno, pravo si. Milion. Šta kažeš ti striku na to? Došao si sa milion pratilaca ovdje da mešaš tu švarglu. Džaba mi milion pratilaca, opet mešam ladnu švarglu. Samo mi kazam pati koga on meša je sam. Ali ja znam da ti voliš tradiciju da to poštuješ. Meni je ovo više zanimljivo. Da. Jeste dobro? A ti si za kafu jednu? Ja ću vodu samo. Deda, znate smo prešli milion pratilaca, da vam se pohvalim. Šta si? Mi stuberi kao, milion ljudi nas prati. Sedite, deda. Mislim, vaša kuća. Ovako. A sad, malo fino, malo. Neću, neću, hvala. Gledajte, deda. Milion, ne znam, možete počitati, to je jedan. Prešli smo milion pratilaca. I šta to vredi? Pita mene, vi ste taj, jesam. Koliko imate godina? Ne znam. Ja samo znam kad sam rođen. A sad, koje je sad godine, neko i to ne znam. U to vrijeme ne znam. E vam teče sad brzo vrijeme kad ste stariji ili to, kako ide sad to? Ne znam, nekako. Dobro mi je. Jecu, znaš šta ti činiti? Pa ne znam šta mi je činiti. Jako me čudno gleda. Puno ljudi ima, ali nema veze, jeca. Pojačaj. Tu se da ti snagu vratim. Ako planer da ne uhvatim. Šta je? Uništila si mi pesmu! Šta? Ćao. Tu se da ti. Oh my god! Šta hoćeš više? Ne moj nema zaves! Pratim te,
Znači ljudi, pogledajte koliko je ljudi koji svi nas čuju dok se mi deremo. Ali nema veze. I nema veze. Sad normalno. Oh my god! Ko u filmu se spotakni. Šta je? Kašto je? On je valjda završila. Kola su nam puna smeća, ljudi. Ja sada bacim. Svaki put kad bacam smeće, setim se Darije i Vesića. Znači, užas. O, moje. E, nije nego moje. Moje! Ja kažem da je moje. Puštaj! Puštaj! Ne, toj. Aj, kamen papir makaze. Aj, kamen papir makaze. Kamen papir makaze. Evo ti, brat. Hvala, brat. Pica. Ne, ne, ne! Nešto ovako preskočiš ili raskočiš? O, kolega, hvala. Ne, Dario, bit ćeš prljav. Hvala, kolega. Šteta što je ovaj nebo nije manje oblačno. Držim glavu da ne pomera. 3, 4, 7. Ajoj! Ajoj! Čekaj, samo da upalim. Ej, me čuj! Francuski gangsta rap. Jedem burek svakog dana. Zove me Burek Obama. Storytime! Ja i Eca imamo napisan tekst za pesmu, nikad je nismo snimili. Čak smo i snimili. I dali failovalo. Jedem burek svakog dana, svakog dana. Jedem burek svakog dana. Zove me Burek Obama. Kuka, trapis! Da, možda jednog dana oživimo to. Šta mislite? Dajte jedan like, dajte jedan komentar. Da, a pesma bi se zvala Burek. Kako ste, kolega? Ste lijepo piškili. A? Dođi da ti pokažem nešto. Dođi. Ćemo piškimo zajedno. Da, dođi. I vidiš koliko glupo izgledaš? Znači imaš ovolicku kamericu na džinovskom shoulder rigu. To je iskrivljeno od vetra, brat. Jel ovo je iskrivljeno od vetra, daj da ja isprešim, moj bi to bio mi. Ne možeš tada ispreš, ne? Gledaj, brat, iskrivljen je ovaj. Nije iskrivljen, ne, Dario, na sve puta smo! Dario! Oh my god! Ja, pa ne, vidi ga! Imam više pitanja za tebe. Prvo pitanje, šta kaže mačka? Mačka ne priča. Dobro, kako se čuje mačka? Hajde dalje. Jau. Kako se čuje kjer? Kako se čuje krava? Kako se čuje kit? Će biti na kraju kako se čuje majmunina kao ja, kao što samo stojim, a? Ne, kako se čuje kit? Noni! Tako se čuje! Rama sam mislio, prestale su gocine fore s vodom. Ne! Ja sam kod kompa, čuo sve je tu. Kamera je tu, telefon je tu. Ne. Ovo je telefon imao da otporam. Ne, nije ni kamera. Radoš, najbolji Tajo dobija Tajo Cam. Jo! Ej, ali to je genijalno. Znači ja sam taj lik što kao camcorderom ide, ono da. Kao. Da. Drago mi je što Milice, ja... Milice, Milice, na moru si. Evo sad počinjemo snimanje sa ovim. Tajo Cam. Uj, strao. Onako maksimalno, znaš kako možda zoomiraš? Zoomiraj mi onako zenicu, brate. Zenice,
Ja, ovo je totalno scary. Koliko je nice. Dobro ovo. A gleda, Vuhija kupio najskuplju kameru na svetu i više nije u spotlightu zbog ovoga. E, ali ovo je anahronistički. Who's the tie now? Ta. Znači, zamisliš to, ti sad ideš u Užicu i kao ti kao ideš kao da zaseniš kineske turiste i jako idemo ovako. E, ali uklapa se u tebe, zapravo baš i ono tvoje sve. Znači, kao zbunjen sam kao ono, kako ispada ta stvar. Naravno. To skoki treba da radi. Ovo, ja sam to već radio. Au, brna. A, je slano. Staman. Ne, odlično je, savršeno. Ja volim slano. Pez za sol. Ili imate soli možda da dosolim? Ali vredilo se popet. Bre, dobro. Wow, ostao sam bez reči, zvezdica, suze i emocije muške zvezdice. Ajmo, deca, slikanje. Ajmo, stanite da se slikamo. Stanite. Ne, zagrlite se kao da vam je drago što ste ovde. Ajmo za rodbinu, nasmejte se. Ćao, tetka. Cinematik, verujte mi. A počela sam da igram sa onim drvenim reketom koji je čija sužica napravljena od mačjih creva. Cremaca? What? Šalim se. Vam u istom kretu, gore. Kako mi je dobro što sam ovo snimio, vrat? Fak, ne, nisam. Žatim te, svaki korak svakom odnovo ljubim. Kako se zove? Izvini sekund, kuća na Drini. Znaš možda gde je? Samo pravo, sad skrenem ti ide, to je samo pravo, vidi. Može slika. Može slika. Hvala, hvala ti puno, čao. Tako, šetaš ulicom, bio si, ne znam, kod drugarice, subota, ideš kući i zaustavite Brad automobil Pitt. Iz kog izlazi Brad kao Pitt. Glava. Ali nije Brad Pitt, nego Sića. Nego Sića. Onda i ti kažeš, izvini, jesi ti Julia Roberts, što se inače desilo. Ali nije Brad Pitt, nego Vugi Pri Pitt. Može malo združenije, nije nam ovo prva ekskurzija. Lep. Baš dobro. Nasmešite se. Ja sam mislio da guram ovaj kamen odatle. Aj, kamen, to je stena. Da ga oslobodimo? Da. Treba da uzmeš u obzir jednu stvar, a to je kada kažeš kamen, mi vizualizujemo nešto što je ovoliko. Ovo je kamenčuga. Da. Još jednu stvar treba da uzmeš u obzir, a to je kamen. Ja mislim da... Ja da držim obzir, a ti ga uzmi. Prepreke su velike, ali tvoja volja je još veća. Oprno smo. Aj, veš je. Boli me stomak iz njih. Svima. Ovo je bilo enjoyable experience. Tresuj se ruke! Jao se se smeja, vrat. Da uđe u zapisnik prdno je ne od napora, nego od smeha. Sad ću stvarno listi da snimimo reklamu za neki domaći posao i verovali ne, našli smo savršene kandidate za to. Norton, svjetsko ime. Cole ili kole, odluku je teško doneti. Uđi. I love you. Nije bitno da li je cole ili kole, kad se dvoje vole. Kupljeno! Da Bog da ovo selo bilo prokleto. I ovaj most pod kojim sam ubijen. Šta ko ono svi kažu kako je dobar pogled s mosta, vidjet ćemo tamo kakav je pogled, brate. Ajoj! ništa, hvala vam. Ne smijem ništa da kažem. Vidjeli djavola, vidjeli. Djavola vidjeli. Taj most treba da se sruši.
Ima kažu tu i zlato. Ma ne tražimo to, nismo. Kao da ima nekih duhova, ovo, ono, svašta nešto. Aha. Što ovo neka za... Jaaa! I ovo idu tri lepe, bro. Gospod kapetane, postupajte malo lepše, jer ljudi polaze da ginu. Prelazim. Jedu. Ova igra je nestvarna, nisam ni siguran kako su ovo uspeli. Igrica nema kontrole, to što zamisliš, ti uradiš. Ah! Konju je! Aj, joj! Povratit ću. Dario, rekao, skoro sam povratio. Snijam s dronom brod. Sad snijam kao kadar od dole, mislim vidjet ćete snimak. I on kako je prošao, ostali su oni iza njega talasi. I sad talasi se šire, a dron stoji u mestu. I kako se talasi šire, ti imaš osjećaj kao se dron zoomira u njih, razumeš, u stvari talasi samo šire. A letimo 120 metara, kao on leti gore, leti gore. I samo vidim dron mi tone i ono... Ako razmišlja se baca kontrole, skačem u vodu, brate. Ljudi, gledajte, ovo Dario montira, to nam pomoći krevet, ali gledajte, ovaj life hacks koji ovaj krevet ima. Kada šutnem nogom, gasit će se Dario monitor. Oba u isto vreme. Kakva pobeda? Mama će nas ubiti. Pa nije se izgrebao uopšte. Mama nije se izgrebao, vidi. Gledao sam za koji kondišener da uzem. Uzem ovaj kondišener i ovaj zeloni. Nijedno od toga što si uzem nije kondišener, brat. Gledaš nije naša radaš na ulici? Sad ispred ulici. Metak? Da. Ju, brat. AK-47. Oj, da. Upravo sam jela govna i pila pišačku. Ovo će da sečem van konteksta i ostavit ću mogu. Ne! Ne! Znači, nikom ne znaš šta smo radili. Nije to ružno da se ostaje u vlogu? Za mene nije, za tebe je. Fuck, mama! Šta? Prdno sam, ko kvanje? Da! Ne strigi. Ćao, krmačo. Izvoli, jedi, brat. Ljudi, vi znate ko je ovo? Znate da on zna ko sam ja! Ajde, gospod. On zna ko sam ja! PewDiePie me repostovao na Instagramu. Ko je to? Ko je to? Gosta na PewDiePie ovoj strani. Oh my god, prije Darija sam! Nosiš moj duks! PewDiePie te primetio, mene nije primetio. Nisam vidio osobu koja je lepše spava. Bukvalno! Znaš koja je sumrla, vidiš izgleda kada se sunče. Ja iskreno neću, to ćemo za sutra. Ko je prdno? Smrad me probudio. Smrad me probudio. Aj, joj, si će opet si prdno. Nisam. Znam mi si prdeži sna da te probudio, vrat. Oh my god, Dario. Iz mašine izlazi voda. U kupatilo. Ne, nego vamo iz mašine. Pogledaj vodu. Oh my god. Oh my god. Planiram to danima da uradim uvijek. Planiraš danima? To je najgori deo od svega. Alo, majmune, možeš slika? Da li je moguće? Znači, gde vi ide? Inače, ja tako sakim na telefon, znaš, i ono, ja im ubiću uvijek nešto čačkom u nervozi, joj uzem ovako i kemam padnje. Ujebani! Da, ja, ujebani! Aj, eto da vam nervni slom, bro. Jeca, to utiče na tvoje zdravlje, izvini. On snima sve vreme. Ajde, vidim kako ispao. Kako se zove tužni ormar? Kako? Plakar. Ovo je tvoj prvi pan, a? A, moram da podelim. Nije moj original, to sam videla na Instagramu, nemoj deliti. Ako ga ikad pomazim i odem u kuhinju, odmah me prati. Čim je pomerim, odmah me prati. Quick snack. Osnijem sam zbog goce, čisto da znaš. Ja te uopšte ne volim. Ha ha ha.
Pa dobro, nije pastelno, brate. Čekaj, kad se osuši, bit će pastelno. Vidiš kako ti ovde pastelno? Trdala mi glava, bok te. Boja treba da se pere. Puda tu svetlosti ovde ima, pogledaj kako je lajt. Daj, palj neku lampu, molim te. Nije pastelno. Svetlim džaba nije pastelno. Koliko ti pa sveća? Otkri sama. God, sićo, kako si, ko Jimin izlaš. To sam ja rekla. Aha, Jimin, my babe, aha, Jimin. Pronađi razliku. On je lijep. Da. Pa. Ne ti, Jimin. Šta si ti mislila isto? Ja sam rekao on to, ne znam koga sam mislila. Kolažno, koga si mislila. Brate, pogotovo pored ovog crnog kreveta, znači katastrofa. Što tako roze skroz? Nisam teo tate, ja sam uvijek kao kačke trozu. Daj, Zokica, gde si? Gde kemiš? A? Što je čudno? Ništa ne čudno, a? Jel to može da se jede ili? Moram da pijem da se grijem. Mmm, ko šećerna vuna. Zorica Bruns ili kroze, brate. Najlepši do sada. Jale, šta stavio u kosu? Gledajte zajedno. Kao najlepši petao iz žednika. Triki, pošto će Maja ti biti u timu, bitno je malo da naučiš me neke fore kako ti budem dao tvoj saigrač. U kakvom timu? Ja i ti ćemo igrati zajedno u timu. Protiv? Protiv protivnika. O, bokser je ovako, moram malo šamari da ti sad zderviraš kod naš koš. Vidiš? Ali možeš ovdje uradiš. Dalje, ako znaš bolje finte s nogama, jesi onda bolje košarkaš? Koliko su noge bitne u košarci? Jako. Jer bez nogu ne možeš da igraš košar. Čuješ lopta, a? Znači, ne znaš šta da mislim. Jako je dobro. Znači, samo ćeš oduševiti, to je sve što ćeš reći. Idemo, ajmo. Uđi. Sekad je moj brat. Zato sam radio mnogo glupih stvari, imam osjećaj da će ovo biti još jedna. Skini ga, znači. Bas! Nekom skini. Ajde, ovo je. Osjećam se kao da sam ovoj vrtešci kamikaza s AliExpressa. To će tako otrest na zemlju! Pa ćemo vam svirat na kraju. Može. Bilo šta. Brate, gled krov što je lep. Stano, imam lijep krov. Za šta ja se držim, brate? Pao se upoješ. Hoćeš da ti izneladim ili da ti kažem šta si? Nemoj mi reći. Ne kažem. Broj pa onako pusti odmah. Brate! Ovo puca, ovo nešto pukle. Pukle! Vadi me davde, pukle! O, nisam vas video. Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. Bilo je puno komentara, previše gledam TikTok. Ti? Ju, brate. Sam smela te vidjeti. Da. Čekaj. Naočare. Znaš šta ja ti brzo? Meni se jako suđe. Wow, kao
kako su dobre! S ove strane. S ove strane. Ja znam da vi želite, ali ne može. Mene grlo boli u život, svako nisi ismeo. Razumeš, sad sam pukao, iznervirao sam se, ovaj prvi put da sam zabeležen na ovakvom izdanju. Imao sam raspravu, da li Aca Lukas poznatio Snoop Dogg? Već bila u klipu. Kod tebe je kanta za smeće, ili tako? Nije kod mene. Hoćeš nečin te pogodim u glavu, brate. Ja imam u kameru tamo da te ciljam. Ale bre, seljanko jedna. Opušteno kraj klipa, ono kao što je gledano. Šta, kome treba WC papir? Jeeo, fuj! Nemo jes govor, šta mi prociješ? Ljudi, ovo je čokoladni krem, ali gadam, brate. Muku s govor, da? Ovo je če ja proizvodim. Ovo je najgori klip, brate. Demontizam. Pa te hvataš tamo. Šta ćemo sad svojim, brate? Ubaci u etišu, zapušit ću. Neću. Oćeš. Pa kako? Zapušit ćeš je. Šta je najgore što može da se desi? Neću možda opušiti. Liže se oće. Dario. Šta je bilo ništa s njega? Još ništa ćeš zapušiti! To je normalno. Ne! Gledao sam 5 minute krepc. Nije tako. Jesi? Ne, to je skupo! Skupa je nova WC šolja. Znaš šta će vam doći po ovom vandrenom stanju neki da nam otpušu? Bar lepo miriši. Ne! Ne više sranja. Sve ja nijemo više ni WC papira. Ne, ovo je loše gleda, staj. Stop, stop! Fire you running! Fire you running! A imamo šipke. Ne, gledaj sam. A Dario. Goco! Pa ti si krijev. Ti si krijev, tvoja ideja je bila da lijepimo WC papir za plafon. Jesam ti rekao da ćeš začepiti WC šolju? Jesam ti ja rekao da... Imaš jako lijepo oči. Zamislim, ne možem da očepim i da zovemo majstore kao kako ste začepili, pa snimali smo klip. Ajde, gurni ruku, ajde. Neću gurni ruku, nisam dovoljno plaćen. Zašto si tu uradio? Znam, debil sam, bre. Ajde kamen papir maka za kog gurni ruku. Ti si začepio. Ajde kamen papir maka. Nijesmo kamen. 3 pobeđe. Ne. 10 pobeđe. Ne. Znači, kad ja pored tebe moram da očepljujem. Pa ne mogu ja da očepim, ja samo kao stara tenziju za klip, razumeš? Minute crafts! Oh yeah! Gdje idem igram igrice na kompu? Ne možeš, ti si ovo uradio. I nije ništa smiješno, ti si kriv za sve ovo. Ljudi ćemo gledat na YouTube kao čepljam WC šolju. Evo thumbnail. Viš da ja radim nešto, slikam thumbnail. Zapelo je. Ne može. Ajde gledam, idem na YouTube. YouTube ima odgovore sve. Ti si krijev za sve ovo. Oh my god. Čekaj, gledam se, moram da jedem. Nijema jesti, ja moram u WC. Samo nemoj prepuniti. Niš, samo smo zaboravili da sipamo mera. Nije zaboravili.
jutri njenji. Dario prvo rekao da može. Ne, kako si me našla? Vožnja avionom je definitivno jedan od mojih najvećih strahova u životu. Da dišeš umereno, polako. Je li vredilo patnje? Pa... nije. Nije, a? Uvijek, ja sam poslala sa Strowman. Gle, ovo jedin prsin ću. Ne možeš? Wow. Zato što sam ja spreman. Nemoj seći još. Ne! Ne! Pa ne, neće se bude tako kratko. Au, konju je. Baca smoker veša, ne? To je to. Sljedećih 7 dana ne napuštamo stan. Ma dole ga uzmi, tako. Ljudi, nema biti taha, brat, što je taha? Nemo. Slatka vidika! Ne, što je ti, on vidika! Aj, ja. Boba je jedna mala. Pa kako si divan? Kiri. Kiri, paj. Spartijeko. Kiri. Gdje, idem ulici? Iš da se kupaš. Ne skup. Ne šminkaš, šta ne? Šta ne? Što ti ideš sam ulici? Gledam se. Ja, zajedno smo gledali. Jesu! NEEE! FUJ! Treba da pišam dok ti gledaš ogledalo. Ovo se nic desiti. Ti pucaš ogledalo, ja pišam. NEEE! Neću da radim. Ne znaš da igraš ovu igricu. Bukvalno ništa ne znaš da igraš ogledalo. Kada ćeš da prijeđeš igricu? Vidim da smeš, nemoj nervirati. Boss fight, nemoj smarati. Bro, gledaj šta mi radim. Šta je? Šta je? Možeš i pomoći da kumim. Ne mogu, znači ne mogu, bukvalno 10% health ima, nas to ubijem samim satrem, znači. Nije mi dobro, brate, nema me pregijeti. Bukvalno skoro me li kube, zašto me ti pipkaš za rame? Nije smiješno za klip, ja sam ljud, bre, znaš koliko se ja šipam sa njim. Šta se ugoji? Crkva mi džuva, šta? Ja se bojim da ću izgubit, brat, znači nervozna sam. Šta se ugoji? Bukvalno pa uzimam igriču, ja ti sad crkom god. Nije smiješno, neću pitati što u meni dana. Ti nisi sretna, ja neću pitati s tobom u životu, Goco. Nije smiješno, znam da se smemo, ali ne. Ti mi znaš, ja se prdam. Ovog bossa ne idu dana, pokušavam dobiti. Ćao ljudi, dobrodošli u najnoviji klip. Danas ćete da upoznate našeg ježa. Ljudi pa je malo stiljiv što tiče kamera. Pjuc, proviri. Hey man. Čekajte, ako ga jedna stvar budi, to je hrana. Ljuti, imamo kao vidi hrana. Oho. Onda čapaš, a? Onda odmah izviri. Cijelu srednju školu sam sanjao tome da imam ribu, brate.
Nisam na ovo mislio. Goca! Šta mu češko? Šta je to bilo? Šta radiš, konjiš, bacaš dlake? Zašto ćeš mi sjeći zuluf? Zašto ja dozvoljam tebi da ti mene šišaš? To je previše dlaka, gotovo. Ne znam, jesi vidio ka? Ej, to nije bilo iz uveta. Aj, ziva još jednu molim. Ne slikaj mi, ne pošaljim. Da li imaš neku devojku koja je upisana u tvojim kontaktima pod lažnim imenom? Čekaj da im. A što ja facam je skupio, na šta radiš? Masko s krastavcima, ajde. Ali ladno, brat. To treba usta da se gurne, pošto je gadan ukus. Dosta, brat, šta se štedi malo? Ovo je koliko u glavu imam. Kada krene masku da radi, ne smaš da je skiraš 10 minuta. What? Za... Ne, gdje je brko, tam je najosljivije. Ne! Kada nisi ja sisti sa mene, on ništa ne peče. Što mi niste rekao da to ovako izgleda? Pa kapi za. I rekla si mi za podočnjak, ja nisi mi namazala ispod očija. To je, zato idu krastavce. Neš mi stavljaj krastavce. Oh, vrate, ovo nije fino. Ubija me. Šta? Ah! Šta tražiš? Šta ćeš da jedeš? Ne pomaže. Ženo, jesi ti normalna? A, šta radiš? Oko. Aj, je peče, peče. Brzo. A, nisi normalna. Hej, Goco, hvate loptu. Goco, spreman još uvednik? Da. Kliš moje bubice? Da, mali bube. Čekaj, možeš ga malo bupovati. Bup, gdje će bup? Strafo! Gadi. Strafo. Nije. Vidiš? Vidiš? Znači, tačno me zaboliš se vas dvoje tu i ja sam samo čekala da ga dovedete, znači... Ja sam pretvorila Darija u ovog unicorna, izvoli. I on ima nešto kaže. Mogu te jašem? Kako smeška da je kumir u autotunu? Jesi još žena? Jesam. Pevaj, gdje su pare? Imam jedan život, daj ga živim. Moj gajd za kuvanje pirniča. Šta sam mu prvo rekao? Ne znam zašto je rekao pirnič. Uvatio sam ih. Ne poštuju policijski čas što se voze traktor. Naš komšija. Komšo, prijavit ćete policiji. Evo, snijam ga, vozi traktor. Uoće na delo. Gledajte, ove kopšice ne ljute na mene što ih snijam. Jesu na ulici? Šeta na ulici. Peška. Nosi ljubičas duk s isto koji ja. Uhvaćen. Pogledajte kako sam lijepo izgledao pre 3-4 godine. Prožigeš kamen, papir, makaze. Kamen, papir, makaze. Oooo!
Izgubio sam sam od sebe. Gledao sam klip milion puta i opet sam nasao. Ovo je runda između mene i Goca. Finale. Ko pobedi, taj superiornije biće. Može. Praviš sam rekao, sam moram pobediti. Brojimo metkove, da? Brojimo metkove, da. He he, jedan. Dva. Da. Što ne, gađa šibice. Tri. Četiri. Ne mogu da verujem. Raspala se. Stvarno, što ću ja raditi? Ne! Tako lak pogodak. Devet. Devet metkova, a? Jedan. Ako sve skinješ prve, bit će zjačan. Au, vrate! Ne! Ovo je dramatično, ovako promašio, izgubila sam. Jedan metak sam izgubila. Jedva znači. O, ne si majsi! Ajde, dođi. Ćao, moj. Ćao. Ne, ajde. Gdje si lijepa? O, kakaj si to? Jo, vidim. O, ti si mala. Probaj, kada zna. O, kako si lijepa? O, majsi se boba. Evo, ona se lijepa. Me lik nervira cijel dan, znači cijel dan trpa neke svoje fore koje se meni ne... Nisam rekla Saki. On ima neke bizarne ideje koje se meni ne sviđaju i onda mi trpa i tera me da ih radim, a ja ne želim. I onda cijel dan me nervira, onda znači, što si tako nervozno, što si ustao tako nadrndana, tjedan si nadrndana, ne možeš nikad da budeš dobro raspoložena. I onda normalno da je uvijem dobro raspoložena kada neko dođe biti što si nadrndana i onda ja izađem napolje da se sklonim od svih jer me svi nervirate i onda dođe boka, šta ti je, ništa. Ajde reci mi šta ti je, očigledno ništa kada neće, pričala sam, ajde što si tako nadrndana, reci mi šta ti je. Možeš morati se slušati da me pustiš da budem nadrndana sama napolje. Oooo, znači ne mogu da reći tako. I onda uđem u milan da odjednom svi izađete napolje i da tako blim sa vama svima iako me svi životno nervirate. Ja sam tako nadana na cijel dan da me znači što ću nadana, da ti nikad nisam složen u klipu, znači ne mogu da verim da si takva osoba. Što si tako si? Od toga nisam rekao zadnje što si rekao. Okej ljudi. Ovo je moje 43. pokušaj da oborim svjetski rekord najbržeg slaganja Rubikove kocke zavezanih očiju. Tri, četiri, sad! Uspeo sam! Zašto se kadar pomerio? Da li želiš? Ne. Dobiš 2000 dinara. A da mi dopustiš da ti lupim 3 jajeta u glavu. Zašto želiš da uradiš? Znaš šta? Aj, ipak neću. Davaj pare. Davaj pare. Dogovor, dogovor. Meni si razbio 3 jajeta glavom, daj pare. Ja sam rekao ja te razbijem 3 jajeta glavom. Ne, ne, razbije. Da mi se razbije 3... Daj pare. Evo ti.
To ti potepo. Znači idemo sad za BG i nemam da se niko nije izašao nas pozdravi s nama. Pa ovako, prva kao tehnička stvar koju sam učila od njega, to je da kada si mali, kada imaš visokog dečka, onda on može da vam dohvaća stvari sa visoke police. To je baš cool, zato što mi imamo ovdje u stanu visoke police. A druga stvar koju me naučio, to je da montiram. To je baš cool, zato što to meni sada ono posao, karijera. I što mi gledaš tako weird. Baš si weird. Weird. Znači, toliko sam te stvari naučio, ako me sad mimuješ, me ljudi se. Bar malo me nahvalio, ti si me pljuvala do sada. To što me naučio je da dosta pozitivnije gledam na stvari u životu. Ne moraš uvijek biti na dijeti, iako imaš malo više kilograma. Znači, zaustavila mi se pesma. Ne moraš uvijek biti na dijeti, iako imaš malo više kilograma. A ko to treba da ide na dijetu, a? Osvojili smo 350.000 evra. Samo tako. Ako vam zvuči da je to previše dobro, onda će se svijeti ovaj klip. Ovo je kašika. Gle. Gel. Znači, sva što sam u životu radio, ali kupio gel s kose s kašikom, to još nije. Ljudi, ja. Smisti. You versus the guy she told you not to worry about. Da sam ja volao da radim ili volao da radim kad sam bio dijete. A tačno, puno stvari sam volao. Volao sam da vozim bajs, volao sam da slažem Lego kocke, volao sam da igram igrice na kompjuteru. Znao sam da si volao najviše. Šta? Da plačeš. Imaš ono sliku gdje si plakao. Prekini da me prozivaš. Neću si igram ove igre. Koja je najgora? Kako skaš trouble na srpskom? Najgori problem. Koja je najveća nevolja u koju sam upala kao dijete ili upala? Nisi nekome nešto slomila? Nos ili tako nešto? Nisam. Ne znam odgovor, ajde, koji je odgovor? Pa ima puno, ali jedna što se ja sjećam da smo u naselju sigrali loptom, da smo lupali u garažu, a čovjek nam je rekao da ne lupamo. I onda posle došao i vijao nas po naselju biciklom, i... ali teo da nas probuši loptu i to je, mi smo bežali, jako smo se bojali. Koja je najveća nevolja u kojoj sam ja bio? Najveća nevolja u kojoj Dario bio je to što... Možda si nešto ukrao. Jesi ukrao nešto? Di si? Ej! Okej, okay, idem nosim kameru. Ćao ljudi! Negde oko 21 dan je potrebno da stekneš novu rutinu. To može biti trčanje, čitanje više knjiga, zdravija ishrana ili to može biti nešto loše. Ustani iz kreveta, sedi na stolicu, otiđi u WC, vrati se na stolicu, vrati se u krevet. Tu lošu naviku neaktivnosti sam stekao ne za 3 nedelje, nego za 2 mjeseca. Svi znate o čemu pričam. Pokušao sam više puta da razbijem tu rutinu, pa sam sebi zadao izazov. Trenirat ću svaki dan, ali to nije uspjelo. Moj mozak bi se isključio i vratio se na staro. Krevet, WC, stolica. Očigledno je bilo da mi treba promjena u životu. God se isto tako osjećala i odlučili smo da živimo 7 dana u autu i promijenimo svoj život što više možemo. To je bila najbolja odluka koju smo donijeli. Sve je bilo savršeno. Sve dok. Mislim, ja ću dobiti napad na sredi, šta što ono sa mnom radite? Pa napad ćeš dobiti. Pa neki histerije, bro. To je tamo na kraju se nešto vidi. Pa tamo je, daj. Sve. Je, stani, gdje su? Gdje su slepi miševi? Kalaj su? Znači, ima ih 200. Pa, pred izađemo mi odavde. Resim se nimi, dobro ljudi, čekajte se sad nam u kola, stani. Upravo se desa najnevjerovatnija stvar u životu. Stali smo u neku prodavnicu, onako vidi se da nije neka velika prometna prodavnica. U prodavnici ima majone, soket i jaje, to je to. To je to, onako. Kupio sam sok, prvi put u životu kad vidim, i vidim na polici CD, catcheri, igrica 2007. Ja sam upoznao, ko još prodaje CD, ja nisam video CD već 3 godine, razumeš? Ono, pitam ja, pošto je CD, kaže ona. A to je džaba, gratis. Poklon kaže. Dole smo CD na poklon. A to ne možemo pustiti nama, laptop nema taj ulaz. Ma gledaj, CD zagoreo dole, gledaj bra. Oh my god. Nije se niš desiti.
Sam ako krenje soundtrack od Catchera. Hoće krenuti? Pa neće. Možda hoće. Now wait. A ne. Wow, brat. Kao kruna neka izla. Ja sam uvek mislio sam ja taj lik koji je bez kondicije u ovoj našoj vezi. Ispada suprotno. Se sviđa. Znači sad sam otišao sa šišem kod frizera koji nije Tibor i više nikad. A ti si lud, baš ti je brate, lijepo. Izgledam ko tvoja četka. Za šminkanje. Nije, ja trebam da imam ono moju foru, nema moje fore. Moja fora nikad nije, i znam ko oni tiktokeri prske. Znaš ko oni indici na koji imaš sliku. E ko oni indici izgledam, bukvalno. Oni ne bolje bi, bolje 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 oni tiktokovi. Znači... O baš ti lijep. A stvarno si lije, nijemo. A ja jesam lije, brate, ali kačkit mi je mnogo dobar u stvari. Dođemo. Svetlo na kraju tunela. A to se voli. Pas glavu. Uvjerno me vučeš. God, ti si hrabrija. Više nego što sam očekio. A ti ideš sporo. Pa zašto moram da bodem stepenice, ja ih ne vidim, ti ih vidiš. Kako se vučeš me jako? Pa... Je, stani, stani, ovdje su mokre. Neko dobro. Ja neću, idem dole. Idem dole? Ajme. Ajde. Pa drži me. Tebe? Pa drži me za nešto. Čime da te držim? Pa ja imam jednu ruku. Ja se držim, brate, za ovaj... Klizavo je, bojimo se, ja tu padem tamo, ja ću umret, brate. Ništa, sad ti kupam salad, može? Može. Bravo. Ako sam je prošlo glavi, ako ja padnem, znači ako ću udarit glavu u levo desno, a ako ti padneš, ti izvratno ovom ti mrtav. Look at this dude. Kako ti bolje to daš? Wait, no, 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 no. Ah, look at the top of his head. Joj, prašinčine, vrat. Znači, gle, pogledaj ovo sa strane, gle ovo. Oh my god. Snimamo to glosa. I dubi straight up live. Ovo mori travu, trvet. Aha, baš travu, travu. Da, da imaći jedan tu. Svežem daš? Pa ne znam, ako... Čapićem? Ne sve ima ideja. Tu bi stavio da plavio ti se gledati. I kakvi si dobar! Zeznuo sam! Goco, ti Goco imala si još 4, možda izjednačiš. Neee. Dve ubaciš izjednačeno, ajde. Dve ubacim. Pa dve ubaciš izjednačeno. Jedna? Ne, dve, jedno. Jedno? Pa tri boda. Tri boda jedna.
Ja pobedila sam. Ovo baciš izjenačeno. Ne, malo pre sam dvije. Ne, pobedila ja. Pobedila sam te. Pobedila. Pobedila si me. Koliko onda imaš poena sada? 72. 72? Pobedila sam te. A, ovo nije gotovo. Aj, sad ti. Oj, joj, to je trenulo. Kako je trenulo, džubre, jedna godina. Si loš, Darija, Triki će biti razočaran. Aj, joj, brad, okej, okay, nisi loš, zvini. Okej. Okay. Češ biti lošiji nego prošli put. Prijestaj ga se svoj rekord prošli put, vidi. A, 99. 99. Sad ću između. I probušit ću. Svi sad mislite kao, okej, okay, iza, ovamo, tamo. Au, brate, mire. Aj, kaži, brate. Evo, proveri ovo kako. Možeš da probaš i ti ako želiš. Vidi, ja ne znam, ovo je trik. Nova novčanica, 100 dinara. 100 euro, nek skuži, ti htio da me bije. Okej. Okay. Aha, aha! Da, da ne znam šta radim, čekaj, to je to, to je to. Još samo da vratiš i to je to. Aj, možda popriš ovo. Ne, ovo to je to. Kakav si ti mađojčar, vrati? Imam ovde dve sunđeraste loptice. Uzet ću jednu ja, a drugu uzmi ti. Stegni samo ja. Ja ću samo da prebacim ovu lopticu kod tebe. Otvori ovo ja. Ovu lopticu. Ubacim je u ruka, ja me pređe ovdje. Da uzem ovako. 100. Ne. Svaki čas, brate. Zapravo ja imam dosta. To je to. Čovječ, vidi kako padaju šišarke od gore. Vidi, palo srvet. Wow, brat, gledaj šumu. What? Ću pustim njih, da se malo zaukam ja. Mrda kad ja stanem. Jasno mi je sve. Znači pustit ću te na 3-4 sad. Joj! Pa ti je 3-4 sad! Joj! Joj! Koci! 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 Aj, šta, kako je bilo? Noći! Evo ga! Čopena. K-
krećemo mi na put. Ja kao, tada ucaramo drona, težak je. Ne smo da ga ostavimo u kolima kod neko obje kola. A šta ipak nećemo nositi drona, koca. E, ićemo na kraju na neku tvrđavu. Biće toliko dobro, moraš ponet drona da snimiš. Aha, no drone zone. O, a donosi luk. Hiljem. Kažeš banana, ja izlećem i nađem vijest. Može. Može! Ja sam upuljena. Ali, jel vam se vidi to nešto? Vidi se. Reci da ti se sviđa. Wow. Wow. I odola. Nice, jako je lepo. Gde si ići? Pa otišao da jede banane. Ajde, pravađu banane! I nije gađa gore. Ok, prestanu s ovim. Pa neću ovako. Ne boli ništa. Ovo je mene nije bolo. Pa nije prijelo, slušaj. Kad probaš vidjet ću znači. Hvala vam još jedno. Sićo, srećan tebi rođendan. Danas inače Sići rođendan, nisam ni znao to. Ima neka osoba koja ovde ne voli Bambija, možda podigne ruku. Ja recimo volim Bambija. Svi volimo Bambija. Znači, svi bi hteli da Bambi bude dobro, da bude zdrav, lijep i prav. Ljudi, izazov je sledeći. Bambi je negde sakriven u studiju. Trebamo da ga nađemo. Ali ima samo jedan mali problem. Tražite Bambija! Gdje je Bambi? Saki je gotov! Opa! Još Naco ostala. Naco Nastasio! Znam od svih ljudi ti najviše voliš Bambija. Dođi i uzmi Bambija! Ok, malo da se trebi. Malo. Ne, na kruh! Ja uzela Bambija! Nije valjda našla Bambija pre mene. Izgubio si. Izgubio sam! A joj, žao mi. Tri put u Žedniku, penali sa strelom, rukomet, branjenje, fudbal. Hvala mi je odbranila. Vidi ovo, na glava ga prođe odmah, znači pogledajte. Kako s glava noga ne prolazi, ja ne znam. Inače, na kameri malo izgleda drugačije, slika nego uživo, uživo je malo još lepša, verujte mi. Mislim, triki isti i uživo. Posrao se, ja ukakio se. Laze ti, stižim! A, se usro lepo. Umoran je on. Jako je sladak, ne mogu da verujem. E, oblačno je. E, rekao se da ću u 12 sati. Ozbiljno. Haos. Ček si. Ajde. Gde je PewDiePie? E, tu je spao. A on spao, kad se razbudi on ćemo ga izvajati. Ostali ste kore, meni si mor. Ti je laos. E, imamo novi tepih. To sam video i to sam odmah tada da vam kažem. Dobar tepih, a? Dobar. E, ozbiljno, znači auto spavljaju, ovo ko podno graje. Šta je bilo?
kontaš. Slovni kontaš. Pa šta da kontam? Znaš šta me nerviraš, šta će mi glava još više. Ajmo, ajmo stavi kafu trik. Ajmo stavi kafu. Šta? Ništa. Šta da kontam? Ništa ne vidiš. Ja mogu se si javno nisam video. Moguće! Moguće! 3 minuta smo biće stalo! Konju jedan! Koji ste vi, ali ja nešto... Dobro. Crtali smo 8 sati. Čekaj, čekaj, vi ste crtali ovo! Da, da. Da. 8 sati. Vi ste ovo crtali! Zaboravio sam. Nije da vam pokažem. Ako se sviđa, ovo čekaj da ti pokažem još nešto. Boli ga glavama, nemoj. Ja ne mogu da... Ti to nisi vidio. Ne, nisi ko ti još gledam kakav tepik. Znaš prema njemu, on tu sedi ovo slikati. Nisam ti su glavu gore, znači uopšte, ne mogu da verujem. Strašno. Ne! Ajde, ne, to nemoj. Sićo, sićo. Šta ste vi uradili? Ja moram spiti. Ovo sad spavamo gajbice. Ajde, ustani. Ej, Lazo, izađi iz gajbice, molim. Ajde, budi se. Ćao, slatkišu. Imaš pojma gde se nalaziš? Inače, kod nas će biti 4 dana. Posle idemo na jeci rođendan pa ćemo dati jeci. To je njen pas za rođendan. Ja sam izdom dam privremeno ime. Zvaće se Lazo. Samo 4 dana, posle ne znam kako će se zvati. A sad će biti Lazo. Lazo, si ti neki opasan, a? Vidite kako ima lijepu njuškicu. Lazo. Lazo. Ajde, imamo koliko mu treba da zaspe. Spavaj, Lazo. Spavaj, Lazo. Lazo, ti si pospan. Spavaj, Lazo. Umoran si. Lazo, ti si umoran. Spavaj, Lazo. Ne mogu ljudi ukočio se. Možem namestim da spava. Redom. Sere. Sere, Lazo. Sere. Ne! Ne, još jedan šiter u kući. Goco, koliko šitera imam u kući? Šta si radio, džubre? Dva najveća seratora 2020. godine. Ooo, Aspjudi. Lazo je Lazo, ali Pjudi nije srećen. Znači, ježi baš, više vode su samostalni, ali nemaju kao problem malo da se upoznaju. Lazo, vidiš ko ti krati kućicu. Zašto kao da ne postoje, vrat? Gle, Lazo klizi. Lazo si da zaspe upravo. Okej. Lazo se, okej. O, staje to Lazo. Staje, bubo. Joj. Pjudi. Džubre jedno. Ti si džubraš. O, vidi ga, vidi. Lazo se vidjelo. Plače, pogledajte, Lazo je transcendao. Ja sam umotao u peškir da bude lik palčinki u nama zaspao. Gdje si, bubo? Ćao, Lazo. Ajde vidimo koliko Lazo treba da zaspe. Jako smiješko upadaju. Aj, Laura. Sigurno te zanima šta je u kuti. Al' to je tako lijepo! Lijepo? Kako mi se sviđa! Jako je cute, pazi. Ja ću ubiti, ne znam, bojim se. Jel' dobra torta? Kako je? Wow! Ja ne znam kako da reaguje! Stvarno dobra torta! Kako dobro izgleda! Jel' dobar, mali? Ja te me tu i govorim. Plač, slovno, bit će više pregledano. Čekam kod se vidi kako plačeš. Bože, kako je slavak. E, torta je sa kokosom. Aaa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 
Joj, vidi ga kako ima mali repu. Jako mi je bitno da znam, je li imaš neko ime da mu daš? Ne znam, još čekaj, jako. Mogu da ti predložim nešto? Ah, ajde, možeš. Lazo. Ne. A, ne! Pogledaj! Ćao. Oh my god. Gledaš se sunča. Jo me, you chill? Gledaj što chille. Gledaj, vrati što uživa lik. Pjuc, šta ti je? Sušiš se malo, a? Sunčanja. Znamo da je brz, ali da li je spretan? Nice. Da li je ninja ratnik? Dobro večer ljudi, dobrodošli u najnoviju epizodu Jež ninja ratnici. Danas imamo kriminalni... Kako se kaže kurs? Danas imamo kriminalno dobre prepreke i zato imamo osvjetljenje koje svjetli kao milicija. Gledajte sad ovo. Prva stvar koja čeka PewDie je Da Vinci Labirint. I onda prelazi na trikijev trik striksnosti. Da se spusti dole. I onda prelazi preko najmekanijeg, najfinijeg mosta smrti. Posle mekanog mosta smrti ulaze neke tanke prepreke, novci, da li je on? Ala, da li će da ga novci povedu? I onda može čak i najteža odluka. Da li jesti hranu, svega 3-4 granule, ili ući u tunel smrti opet i doći do svoje finalne nagrade. Ljubav. Jedina prava ljubav, hrana. Znači, ovo je prvi put da ovako nešto radi. On je jako brz, ja se bojim. Aj, pidi bar kreni. Ljudi! Da Vinci, za njega niko i ništa. Pjudi se snalazi, da li je to? Bravo, Pjudiša! Bravo, Pjudi! Ajmo, možeš ti. Genijalno, genijalni potez Pjudija. Vjerovatno malo sam ga ja zeznuo. Brati sljedeći, Pjudi, neeee! Lazo, kako ti se sviđa rođendanska atmosfera? Je ti se sviđa ova rođendanska atmosfera? On inače tako, mislim, vidjet ćete klip. Ali on tako malo zamišljen pas. Onako, ne znaš što se dešava. Ne sad zašto ga ja podigao, takav je ceo dan, stvarno. Lazo! Do prvi put da vidiš sveću, vatru, plamen. Oh, Sajos. Šta si sajio? Ljudi paja. Znači ja da imam svoj epski govor. Oh my god, izlaš ko si pakao. Toliko me ovo pogađa. U dušu. Ja razumem da ima preko 100 miliona subscribera. Da je on najlepši youtuber. Da, rekao sam to, lepši od mene. Razumem da ima kerove u stanu. Razumem da ima i ježa koji je beli. Razumem da je on najjači mimster na cijelom svetu. Ali da sedi na ladnom betonu. To stvarno ne mogu da razumem. Floor gang! Floor gang! Sitting on the floor recording videos for millions of viewers gang! PewDiePie, vreme je da te neko ekspozuje. Vreme da neko kaže istinu. Vreme je da se zna da je PewDiePie. Loš influencer. Floor gang u! Floor gang u! Di su bubrezi bre? Sti normalan PewDiePie. Nisam ovo više čutim. Gledam njegove klipu već mesecima. Floor gang, floor gang. Toliko ne volim. Ladan pod. Šta ti radiš? Bosta šetaš? Blač to, na oči bi izlijekao da namještamo blač čarape. Šta radiš, goco? Bosa po ladnom betonu. Šta, zimske čarape u sred leta, sićo je snarva. To su dupla čarape. Dupla čarapa gang, bre! Dupla čarapa gang. Ako ste vi floor gang i sedite na ladnom betonu, ne znam šta bi vam rekao. Ali ako ste vi dupla čarapa gang, smešite taj like i možemo krenemo sa videom. I kada da vrošim najnoviji vlog. Danas još jedan dosadan utorak. Sad sam bio nešto da rešim nešto za posao. Na skogu da prodajem se kupi sebi žvake. Ako bi morao da izgubiš jedno čulo, koje čulo bi izabrao? Zamisli da izgubiš njuh.
da više ne možeš da osjetiš miris roštilja ili sveže piškote. Kada bi izgubio sluh, ne bih više mogao da čuješ Beethovenovu 9. simfoniju ili Cobijev novi hit. Mene bi definitivno najviše pogodio vid. Ceo život sam posvetio vizualnim stvarima. Dok sam bio klinac, crtao sam crteže po ceo dan. Kasnije sam upisao grafički dizajn na studijama ili danas snimam videoklipove za sve vas. Imam savršen vid i imam osjećaj da ga uzimam zdravo za gotovo. Shvatiš koliko ti je nešto značilo tek kada to izgubiš. Zato smo devojka i ja odlučili da provedemo 24 sata u mrklom mraku. E. Šta ako mi ovom kamerom snimamo ovom stanu paranormal activity? Kao šta se dešava kad mi ne vidimo, a? Da. A urati, ja se sreži, užas. Znači ne mogu da potrefim pasu za zube na četvrta ruču. Nismo onako u gradu u guž, znači možemo pucamo s luk i strelom, došli smo na poljanu. Napravio sam metu malo pre. Ja sam baš zadovoljan, odjedno smo palili možda 60-ak strela i sigurno 90% smo pogodili, tako da smo dobri. Do ove distance smo dogurali na kraju. Gađali smo ceo džak. Za kraj sam mislio da imam sa koje razine mogu da pogodim džak. Znači ne idem na konstantnu preciznost, nego samo jedan da pogodim. Bravo! Opa! Da možda dobaci pogodi guca. O! Da se ne lažemo, neću pogoditi, ali ajde da probamo. Ja ne vidim džak, brad. Da ne ubijem neku komšiju, brate. I kola da ne razbiš. Svako nešto kao u zemlji, samo... Wow! Sad sam pun sebe. Sad si pun sebe. Pokvala si mi trenutak. Čekaj, nemoj se ljutiti. Nemoj se ljutiti. Jako je bilo blizu. Jako. Pipni mi srce. Meni nije bilo dobro dok je letalo. Da pogodilo? Nije. Trgao sam se. Gle. Jedan korak. Jedan korak. S obzirom da se boja da li će pogoditi kola, odlično, savršeno. Mnogi nisu verovali u mene. Mnogi su govorili, Sićo, ti si budala, šta to zboriš? Alo, ptice! Mnogi su sumnjali u mene, rekli su da ne znam šta govorim, ali samo ja sam znao da sam u pravu. I još mnogi ljudi koji su u komentarima napisali Dupla Čarapa Gang, ali uglavnom, rekao sam, Floor Gang je loš, Ladan Beton je loš, ja to ne mogu da razumem. S druge strane, Dupla Čarapa Gang je kvalitetan način života. Ja nisam bio spreman da ćutim. Želeo sam da se moj glas čuje. I pogodite šta, suprotstavio sam se najvećem youtuberu na celoj planeti, PewDiePie. Čovjek ima preko 100 miliona subscribera. Ja sam njemu rekao, ne, stani PewDiePie, nisi u pravu. Floor Gang, bam! Dupla Čarapa Gang, like! Svi su mislili, Sićo, PewDiePie neće ni čut za tebe, nemam pojma ko si ti šta pričaš. Niste bili u pravu. PewDiePie me je čuo i njegov odgovor je bio sljedeći. Guys, I have something to tell you. I've been lying to you. When I said Floor Gang for life, I wasn't telling truth. Today is the last day of Floor Gang. No more Floor Gang. No more Floor Gang. Nema više Floor Gang. Priznao je istinu da je fake, da je potplaćen od strane mafije. Cementa. Guilty dog meme. Puši se.
I daj se puši. Ajde, baci napad da me smrdi. Au, brate. Vidi se dim, vezi ću šta da radimo. Aj! Gledaj ovo! Aha, dim. Čebe ima, brate, pršine. Od viška pršine. Smrdi jako. A ćemo praraditi ako ga očistiš? Pa nemam koji, sad ću. Igramo kondukter simulator. Upili smo igricu jer je bila na popustu, 90% je bila. Bila ispod 100 dinara. I je se me ubedila sad igramo konduktere igramo. Znaš što je teško igrati, stiče, ne možemo preći nivoje, brate. Igramo jedan nivo 10 minuta, brate. I Eca vozi voza, a ja menjam pruge, ne se kreću. Dobre, sve tri zvezdice. I think Moto likes you. I like them big. I like them chunky. Them round, voice something, something. They like my sound. They think I'm funky, chunky, chunky. Ain't nothing wrong with loving chunky, chunky, chunky and plumpy, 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 plumpy. Šta je bilo? Jako je cool, ne znam da objasnim. Ja moram se položiti svoj san koji nisam znala da imam. Ljudi, danas sam morao da proslavim pobedu na PewDiePie-em. Postoji samo jedan pravi način. To su čarape. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eto, snije me kao da sam u hip-hop spotu. I like them big. I like them chunky. I like them big. I like them plumpy. I like them round. With something, something. They like my sound. Ovdje ne osjećate cirkulaciju prstima, ali to je to, ne želite da imate osjećaj prema podu, ne želim ništa da osjetim prema podu, čak ni oslonac, želim mi utrnu noge. Kada ste vi čarapa gang, patike vam više ne trebaju, također ih ne možete koristiti. Šićeš patike? Nemoj. Ne, brate, noga mi je veća od patike. Možete šutite stvari kući. Sada slijedi nešto veoma zanimljivo, to je Jovanin rođendan. Ne znam da li znate Jovanu, ona je naša drugarica, 100 godina se već znamo. Bilo je nekoliko klipova, ali nisam kao ono glavni karakter. Sram, je li Jovana glavni karakter? Dobro, Jovana je bitnija od Goce, i od djece, i od mene. I ovaj kanal se zove Jovana Trnička. Ne znaš kako se preziva? A ne znam, ne. Trnijević. E, ti znaš ni ti. Pa pitala sam, samo nisam dobro čula. Dobro, meni je oprošteno zato što ja sam glup. Dobro, meni je oprošteno, meni si ti brat, tako. U genima, u genima, ma nam je. Dobro. Ajde sad da se vratimo na pointu klipa. Jovan je sad bio rođendan. Negdje u sličnom periodu je razbila kameru, tačno ispala je kamera i slomio se objektiv, ne radi autofokus, bla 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 bla. I mi smo odlučili da joj poklonimo objektiv za rođendan. Međutim, ja i Goce sam imali jednu opkladu. Što Jovana nije neka osoba koja ima burne reakcije, što je sasvim normalno. A Goce kad će imati reakciju, će to biti brutalan klip, moramo snijemo. Ako Jovana bude imala reakciju na skali od 1 do jece, bar da bude 5. Znači jece je 10. Oh my god, yes! Znaš kako mi je trebao, znači ispo mi je malo prepredeno na kamerati. Čekaj, čekaj, stani, stani. Znači jako sam želela objektiv, znači toliko ti hvala. Stani. Jesu tvoje reakcije bile realne, ako ovo veliko bila dobra? Ako bude imala dobru reakciju, Goca mene gađa sa luk i strelom. Ako ne bude bilo neke reakcije, ja gađam Gocu. Ovo će ti svijeti. Jo, ja. Hvala. To je kjese, to je to. No pressure. Lovar? Jeste, vrati. Ja, plaću, molim te. Ne pa sam... Aj, joo! Ja sam jednom, samo nećeš više, godim ja.